Nakon dve godine koje su bile jako problematične, svi znamo iz kojih razloga, ove godine sva takmičenja i svih predmeta se odvijaju normalno, naši učenici su učestvovali na svim takmičenjima, već se negde završava i taj okružni nivo, uspeh naših učenika je izuzetan. Evo ja samo mogu da kažem jedan podatak, da 35 naših učenika se plasiralo za republička takmičenja iz skoro svih predmeta.